I dobro, sada je tu gospođa Gordana Plemić. Dobar dan. Vaša visosti. Dobar dan. Lepo vas je videti ovdje. Lepo vas. Pa znate šta, ne, ja često priliku da ovako neku osobu koja se preziva Plemić... Da ugostite. To udato? Udato. Vaš suprug je Plemić. Baš sam birala, da. O, baš ste znali kako. E sad, koliko sam shvatio, to je negde iz Bosne stiže, jel? Da, tako ja bar mislim, pošto su roditelji mog supruga, odnosno baba i deda mog supruga su iz Bosne. Tako da bih ja rekla da je to prezime od tamo. A lepo je. Ja ga baš onako lepo nosim. Prvi put da čujem, ali ovako baš sam prijatno iznenađen. Naravno ćemo pričati o nekim drugim temama, ne samo o vašem rodoslu, vašeg supruga, pardon, pa i vašeg sada. Preuzeli ste to breme da budete Plemić. Jeste, da. I doktor Zoran Radovanović, ispravili ste me, pisalo nešto malo drugačije, ali epidemiolog. Šta znači to? Pojasnite nam, mada mi svi znamo epidemije. E sad, malo nam to približite. Pa... Znate, kao neki čak mešaju sa epidemiolog, dermatolog, to je neki koji se bavi kožom. Jeste. Inače, obično se kod nas vezuje za zarazne bolesti. Međutim, epidemiologija je nauka koja se bavi otkrivanjem faktora rizika ili uzroka masovnih poremećaja zdravlja, odnosno čak svih poremećaja zdravlja. Znači, otkrivaju se uzroci da bi se primenile mere sprečavanja i suzbijanja. To je suština. Tako da se savremena epidemiologija mnogo više bavi nezaraznim bolestima, znači problemima koji su najznačajniji za narodno zdravlje s današnje tačke gledišta, bolestima od kojih se najviše umire. Koje su to? Što se umiranja tiče, srce, rak i šlog. To su tri vodeće lokalizacije, onda respiratorne bolesti i tako dalje. A što se obolevanja tiče, znači sve više se sad vodi računa ne od čega ću ja da umrem, nego kako sam živeo, koji mi je kvalitet života. Znači, ako ću poslednjih 10 godina da provedem nepokretan u krevetu, nije to nikakav život. Znači, važni su ti pokazatelji kvaliteta života i koliko je kvalitet narušen. I onda s te tačke gledišta računa se da će 2030. godine vodeći uzrok smanjenog kvaliteta života biti depresija, takozvana velika depresija. Sad je već među vodećim uzrocima i naravno sve je češće. Ste znali? Nisam. Ja sam očekio svašta, ali to da ćete mi reći, doktore, da ćemo da budemo toliko meri depresivni, da će to da uzima stravičan danak, to nisam očekio. Da, evo, ne zamenite. Pa ne da ćemo, nego već sada je tako. To mislim, ali da će baš da bude u formi epidemije gde ste vi baš na svom terenu. Znači, pa vidite, to je tipično, recimo, za starije žene, usamljene žene, tako je bar bilo u knjigama. Međutim, sada pogađa sve. I naravno, kad je čovjek depresivan, onda mu je ugrožen i kvalitet života. Ja bih volio sada da nekako odredimo priču konkretno, direktno, uz pomoć jednog malog mini spota. Pogledajte, ovo jeste drastičan spot, zaista jeste drastičan spot, ali takav mora da bude da bi vam skrenuo pažnju. Broj 9. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budio. Završit ću ja. Dakle, spot kaže na kraju budi odgovorna. To je poenta koju smo sada, malo smo bili nervozni za mix pultom, pa nismo čuli. Dakle, kraj spota kaže budi odgovorna. Molim još jedan put spot. Alice.
Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, obole četiri žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Budi odgovorna, to jeste ovaj, ideja ovog spota, doktore ili kako god. Evo kažete da, vi? Mogu ja da kažem nešto o tome. To je bila naša kampanja u nedelji borbe protiv raka grlića materice, ali naravno mi to nastavljamo, nije nedelja ili dan obeležavanja, nešto kada se samo o tome priča. Budi odgovorna je naziv kampanje i nešto čime smo se mi vodili zato što su podaci drastični u našoj zemlji kada je obolevanje od raka grlića materice u pitanju. Kao što u spotu kaže da svakoga dana u našoj zemlji jedna žena umre, četiri obole, mi smo na drugom mestu u Evropi po smrtnosti od raka grlića materice, a četvrti u Evropi po stepenu obolevanja. Kod bolesti koja može i da se spreči prevencijom, znači preventivnim pregledima, i da izleči ukoliko je otkrivena u ranom stadijumu. Statistika koja je kod nas kada su žene koje se redovno javljaju na kontrolu je još gora od ovih. Znači mi nemamo negde taj, kako bih rekla, ne znam, tu naviku ili tu odgovornost prema sebi da posećujemo redovno lekara i da vidimo kako to možemo da pomognemo sebi. Jer kada kažemo da u našoj zemlji je svakoga dana umre jedna žena, uvek moramo da mislimo koliko je to dece, koliko je to porodica koji ostaju bez majke, bez sestre, bez supruge. I to je strašna statistika koja može da se promeni i mislim da mi svi zajedno trebamo svakoga dana da pričamo o tome. I da svaka žena postane svesna toga da pre svega bude odgovorna prema sebi tako što će otići na redovan pregled, a onda i prema svojoj deci i prema svojoj porodici. Upravo o tome pričamo, često pričamo ovde za ovim stolom, verujte mi. I nekada se neko javio, kaže, ama ljudi, ne. Rekli smo i shvatili smo, doktore, jedan grob manje, na bilo kom groblju i mi smo za naš posao radili, imali smo zarad čega da se trudimo. Tako je, apsolutno. Slažite se. Samo još da vas pitam, vi ste koordinator ili koordinatorka... Da, Kancelarija udruženja roditelji u Beogradu. Šta znači to? Pojasnite nam šta radite sve. Pa, naše udruženje se bavi stvarno onako svim pitanjima koje jednog roditelja može da zanima i koje jedan roditelj ima. Znači, krećemo negde od trudnice kada postanu, kada žele da dobiju dete, pa onda dojenjem, pa prosveta, zdravstvo. Znači, mi imamo jako puno saradnika koji većina njih volontira u našem udruženju i koji su tu onako za neku pružnje nekih informacija prvih da pomognemo roditeljima u svim nekim njihovim pitanjima ili nedoumicama koje oni imaju. Jako puno ljudi, naravno, ne može da bude informisano o svemu. Mi smo tu negde, trudimo se da im damo uvek pravu informaciju i da održavamo razne radionice, razne tribine na kojima ćemo, ne znam, da podižemo sve... Kako se postaje član vašeg udruženja? Kako se postaje član? Da, da. Kako? Tako što dođete kod nas, pozovete. Ne. Ne, znači, možete da dođete, da budete član, možete da postavljate pitanja. Gde da dođemo? Da, naša kancelarija je u Zemunu, na Karađorđevom trgu. Dobro. Broj 18. Imamo naše... Ajte pažljivo sad. Znači, Zemun, Karađorđev trg, broj 18. Da. Polako, da zapamtite. Da zapiš. I broj telefona možda. Jedan broj telefona. Imamo mobilne telefone. Jedan. Trenutno jedan. Ne, jedan da damo. A da damo, da. Jedan da damo, zato što bez dva, tri telefona nećemo zapamtiti. Da, ajmo jedan. Evo, može 065 Dobro. 32 92 043. I još jedan 065 32 92 043. Da. Imamo našu web stranicu roditelj.org. To je jednostavno? Tu je jednostavno, tu su sve informacije i sve ono što mi radimo svakodnevno. E, dobro. Znači, sada smo rekli to, meni je to strašno važno da bi ljudi jednostavno znali da se jave, da. I šta ih tamo
očekuje. Šta ih očekuje, da. Kad dođu kafice, jedne... Može, da, naravno, da. Kod nas... Sa decom, naravno, uvek mogu da dođu zajedno sa decom. Da, mi uvek radimo sa decom i roditelji ne odvajamo od dece, naravno. Doktore, videli ste ovaj spot. Tako je. Je li vas malo... Jeste vi ceo život u toj priči, ili da? A je li malo predrastičan ili kako vam se to čini? Pa, znate kako, teoretičari tu imaju različit pristup. Neki misle da suviše drastično prikazan problem odbija ljude. Vi onda a priori kažete to, tako nešto strašno meni ne može da se desi i isključite mozak. A s druge strane misli se da treba poslati pravu poruku. Zaista se umire između 400 i 500 žena od raka grlića materice godišnje u ovoj zemlji. Sad, problem je u tome što ta bolest može da se otkrije. Tu postoji takozvani screening. Kod nas već 8 godina se sprovodi organizovano screening, to znači rano otkrivanje bolesti. Međutim, taj screening raka grlića materice čak celishodniji, efektniji od drugih sličnih metoda, zato što se na taj način ne otkriva samo rak, nego i takozvane premaligne lezije, znači oštećenja koja prethode raku. Tako da ako žena ode ili ako se redovno podvrgava pregledu, onda se te promene, da ih sada ne označavam latinski, ali promene koje su sa velikom verovatnoćom udružene sa kasnim nastankom raka, vi onda jednom lakom intervencijom to otklonite i žena bude zdrava. Znači, screening u načelu je, kako mi kažemo, sekundarna prevencija. Znači, nije sprečavanje bolesti, nego rano otkrivanje. Ali u ovom slučaju screening raka grlića materice je istovremeno i može da bude i primarna prevencija, jer se otkrivaju te promene koje prethode raku. Druga vrlo važna je stvar što mi, pored screeninga, imamo vakcinu. I to sjajnu vakcinu. E sad, predlažem tu tačku i zapetu, zapamtimo gde smo stali. Važi. I neko se javlja zbog toga, pa ćemo da čujemo vas. Izvolite, odakle vi zovete? Halo? Ajte, samo malo brže. Ako ste tu, javite se. Ako niste, niste bili dovoljno strpljivi, ja vas molim za malo strpljenje u tom smislu. Ja nikako neću prekidati goste dok pričaju, jer ono što pričaju je strašno važno i nekako ćemo tu da se nađemo. Dakle, minut za javljanje. Kada se budete javili, onda imajte malo strpljenja. Došli smo do vakcine, doktore, da nastavimo sad tamo gde smo stavili tačku i zapetu. Šta to znači sada? I sad su tu strašne kontroverzije. Tu ćete mi nam i pomoći takođe, je li tako? Jesu, strašne su, da. E, sad ćemo da čujemo šta vi mislite, a šta vi kažete kao čovjek iz struke? Pa, znate, što se struke tiče, to je sve tako savršeno jasno. U struci mi smo svi bili srećni kada se pojavila ta vakcina. Jer pre toga mi smo imali samo jednu vakcinu koja sprečava rak. To je bila vakcina protiv zarazne žutice B, hepatitisa B. Ona sprečava rak jetre. E sad, ovde imamo vakcinu koja sprečava ne samo rak grlića materice, nego rak vagine, stidnice, čmara i onda što se tiče glave i vrata, rak srednjeg dela ždrela, krajnika i baze jezika. Najčešći je, naravno, rak grlića materice. Međutim, vidite šta je tu interesantno. Za mnoge vrste raka, upravo tim epidemiološkim studijama, mi kažemo, na primer, ako čovek ne unosi dovoljno voća i povrća, povišen je rizik da dobije rak debelog creva. A to tačno? Jeste, ali to je razlika vrlo mala, znači povećan je za 15-20% za tu vrstu faktora rizika. E sad, postoje oblici raka gde je rizik mnogo veći. Recimo, ako vi pušite i uporno pušite, kao što ste nam priznali ranije da ste pušili, srećom vi ste bivši pušač, onda je rizik neuporedivo veći. Rizik je
2000%. Ovamo imate 20, 30, znači 20, čak 30 puta veći je rizik da jedan pušač dobije rak pluća nego nepušač. E sad, ono ostatak još, to je radon emanacija, takozvano, znači radioaktivna isparenja iz zemljišta, onda neki profesionalni rizici, ali tu je pušenje dominantan faktor rizika. E sad, ovde je još izraženiji taj odnos između uzroka i posledice. Raka grlića materice praktično ne bi bilo kada ne bi postojao taj virus koji se zove humani papiloma virus. HPV. Taj to. Jeste, HPV. E sad, vakcina je vrlo efikasna upravo protiv tog virusa. I u tome je dragocenost te vakcine. Kako dolazi do zaraze, doktore? Ako je virus, onda je to zaraz. Jasno, to je zarazna bolest. Kako dolazi do zaraze? Smatra se da skoro svaki čovek se tokom života zarazi bar jednim tipom tog virusa. E sad, protivnici vakcinacije kažu pa ima 200 takvih tipova tog papiloma virusa. To je tačno, ali 160 ne izaziva nikakve promene. A od ovih 40 neki izazivaju bradavice, polne bradavice i ostale bradavice. E sad, to je problem onome ko to ima, to su takozvani kondilomi. Takva osoba se usteže da stupi u seksualne odnose, prosto je sramota, neugodno je. Znači, postoje i drugi problemi osim raka. Što se raka grlića materice tiče, samo dva tipa. Od tih 200 tipa, 16 i 18, odgovorni su za 70% svih oblika raka grlića materice. Ova novija vakcina sad koja postoji, ona štiti od 85% pojave raka grlića materice. E sad, vakcina koja je na tržištu, koja ovde može da se dobije, sadrži i to je takozvana četvorovalentna vakcina, sadrži dva tipa tog papiloma virusa 6 i 11, koji su u 90% odgovorni za nastanak polnih bradavica. Aha. Tako da vi tom vakcinom, znači, štitite osobu od raka grlića materice, štitite od najčešćih polnih bradavica i štitite od ovih ostalih oblika raka koje sam pomenuo. E sad, zbog izmene prakse poslednjih decenija, naročito poslednjih godina, što se tiče polnih odnosa, sve je izraženiji i rak čmara i rak ždrela, krajnika i baze jezika. Tako da ta vakcina sve više dobija u značaju. Dobro, recite mi ko sve treba da primi po vama tu vakcinu i od kog uzrasta devojke, pretpostavljam? Tu postoje male razlike, recimo Svetska zdravstvena organizacija preporučuje između 9. i 13. godine da se da ta vakcina. Da, treba dati pre stupanja u polne, u započinjanja seksualnog života. Čujete li? Centar za sprečavanje i suzbijanje bolesti, Evropski centar, predlaže između 9 i 13. 9 i 13 je Svetska zdravstvena organizacija. A mi ovdje u Evropi? Ovi u Evropi između 12 i 14. Praktično najbolje je davati u petom razredu osnovne škole, 11-12 godina. Jeste. E sad, vidite, u svim, skoro svim civilizovanim zemljama ta vakcina se daje ili pripremaju se da je daju. Nevolja je što je dosta skupa. Vidite, u ovom... A država što tu radi, kad je to skupo? E pa, to, mi se zato borimo da država uključi tu vakcinu u obavezne vakcine, jer onda će plaćati fond za zdravstveno osiguranje, odnosno ići će iz budžeta, a neće plaćati roditelj. Pazite, tu je važna, vrlo jedna stvar. Ta vakcina je vrlo skupa. Ona košta, recimo, 13 do 15.000 dinara. Treba dati dve vakcine da biste bili sigurni i to onda zaštita traje mnogo godina.
Smatra se i više decenija, još ne znamo, zato što vakcina nije, ne primenjuje se toliko dugo, ali do sada zapaženo je da taj titar antitela ne opada. Znači, u izgledu je da će ono štititi bar više decenija. Doktore Radovanoviću, hvala, a sada čujemo vas, Gordana, što vi kažete? Ispred vašeg učenja i vaš lični stav. Moj lični stav i stav udruženja roditelj da je vakcinacija jedna važna prevencija i da roditelji treba da misle o tome. Dobro. Cela ova bura i halabuka koja se je digla oko vakcinacije, da ili ne, ja razumem da su neki roditelji uplašeni, u stvari oni onako imaju jako puno informacija, jako puno informacija sa svih strana, društvene mreže i tako dalje, ali ja opet moram da napomenem da pošto mi odgovaramo za našu decu i mi držimo onako nekako, umesto njih odlučujemo da li hoće ili neće biti vakcinisani i odlučujemo o njihovom zdravlju, mi ne smemo da se informišemo preko društvenih mreža i nekih statusa. A tako? Tako što savjetujem da za sve nedoumice i sva pitanja koje postoje stručnjaci, vi vaše dete vodite kod lekara, tu postavljajte pitanje, tu sve ono što vam nije jasno ili čega se plašite, čega se bojite, tu morate razgovarati i pitati i tražiti odgovore. E, onda ja se izvinjam, na ovom trenutku, na ovom mestu, postoji onda sad jedna takva priča, da, ali... Ograđujem se od tih priča, odmah da kažem, to nije nikako moj stav. Ali se to čuje. Da, ali lekari su u sprezi, bilo sa ne znam kakvim apotekama, bilo iz hitne pomoći sa pogranicom, bilo sa svetska mafija, farmaceutska, bilo ono. I onda šta sad? Oni to namjerno nas teraju da vakcinišemo decu? Jeste, ali evo ja kao roditelj, mogu da kažem, mislim uvijek u nekim teorijama zavere. Uvijek. To je jedno, da, što god je u pitanju. Ali ja svoje dete vodim kod pedijatra kome verujem. Da li postoji neko ko vodi svoje dete kod lekara ili kod čoveka kome ne veruje? Da pitam nešto. Kako imate poverenje u pedijatra? Na osnovu čega? Kako? Po preporuci ili šta? Imam troje dete. Ja verujem, prosto mu verujem na način na koji on leči moje dete i kako razgovara sa mnom. Na način, prosto mu verujem. Imam troje dece i jedan isti pedijatar je bio za svo moje troje dece. To je to, to sam čekao. Ali znate šta, ali ako vi osjetite da taj pedijatar vama možda nešto protura, neki antibiotik ili nešto što vi mislite da to baš nije dobro, ja ću da promenim pedijatra. Ja ću da idem još negde po neko mišljenje. Pa zar nije tako? Ja vodim moje dete, nije to, sad ne znam koja... Čekam podršku tamo, sad ću vam reći zbog čega čekam podršku. To je supruga koja je došla po mene da me vozi. Ne, sad ću vam reći zašto. To znači da ćemo nas dvoje ostati sami u studiju. Sami, da. Nećete, da ostanete sami, neću raditi nigde, makar ste 3 dana bili ovde, da sve isteramo do kraja. Zašto vas to pitam? Zato što smo prilikom jedne hitne intervencije dobili dežurnog lekara, neću reći gde i ko i kako se zove, niti se ne sjećam, ali dobili smo neki antibiotik koji je odavno bio prevaziđen. Pa kad smo došli do našeg pedijatra koju obožavamo, i neću da kažem kako se zove, onda ćemo znati ko je drugi lekar. Dakle, ona je pogledala, ona je rekla i prepisala drugi antibiotik koji je skuplji, ali onda smo došli do tu neke, ništa nije bilo izrečeno javno, ali smo shvatili da se ne boduju baš dobro potezi kada lekar daje skupe lekove koje su na recept, nego doktor, ima li tu istina u ovoj priči? A mi smo to doživjeli zaista. Pa dobro, ima sigurno, ali to nije ono... Zato je pitanje bilo. Merkantilni, onaj sitan trgovački interes. Ja ću da pišem ovaj lek pa ću dobiti toliko para. Nego, ipak vodi se računa, ovo je jedna siromašna zemlja, mogućnosti su ograničene. Ali da se vratim na ono vaše malo pre izvinjenje što ste rekli, ne mislite vi tako, ali morate da se izvinite. Bolje je da budete što neprijatniji, gospodine Pavloviću, zato što oba vaša sagovornika su na istoj strani. Znači, vi treba da budete oponenti. Pa ja ne moram da budem, ja samo kažem svoje iskustvo. Zanimljivije je ako jeste. Vidite, postavili ste bitno pitanje, ovi koji se zalažu za vakcinaciju, da li su oni deo tog lobija? Farmaceutskog lobija. Vidite, tu je suština. Ja bih mogao da vam odgovorim. Oni koji su protiv vakcinacije zalažu se za farmaceutski lobi, za Big Pharma, za te... Tako je. Znate zbog čega? Zato što ja kad preporučujem vakcinu,
Znači, vaše dete, vaša ćerka će dobiti dve doze vakcine kad ima 11-12 godina i zaštićena je celog života, ne kupuje se više vakcina. A ako oboli, ne daj Bože, od neke takve bolesti, tu ide zračenje, ide hemioterapija, ide operacija. Znači, to je 100-struko ili 1000-struko veći trošak. Tako da, oni koji su protiv vakcinacije, sa mnogo argumenta možete da kažete ko njih gura i ko njih štiti i koji je njihov interes. Neko se javlja da čujemo vas. Izvolite. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan, pozdrav za vas i za goste. Htela sam jedno pitanje da postavim. Ja imam 46 godina i iz Beograda sam operisana, sam urađena mi je hiteroktomija, ako sam dobro rekla. Znači, izvađena je materica, jajnici, imala sam miome, sve je izvađeno. Doktor koji me operisao rekao mi je da ne treba više da idem na kontrole kod ginekologa. I to sam sad htela da pitam doktora, da li je to stvarno tako ili ipak treba da odlazim kod ginekologa. Pa, hvala vam na pitanju. Sad ćete čuti odgovor. Da, morali bismo da znamo više detalja. Jedan je koliko je prošlo od operacije. Onda iz ovog pitanja shvatili smo da je urađena radikalna intervencija, takozvani Verskajmov. Pa kaže sve. Ajde samo recite kada je to bilo. Verskajmov operacija. Prošlo je godinu dana, februar prošle godine je to bilo. Aha. Dobro. Tako to da dovoljno, me zanima doktore, da li ja treba i dalje da odlazim kod ginekologa ili ne. Ako je, kako je gospođa rekla, uklonjeno sve, onda ona dobija i takozvanu supsticionu terapiju. Znači, hormonsku terapiju i onda ona mora da bude u kontaktu sa lekarom, tako da to može da bude ordinirajući lekar, tako da je najbolje da se sa njim posavetuje jer on zna celu istoriju bolesti i zna sve detalje. U načelu, ako je na vreme otkriveno, ako se intervenisalo tako radikalno, ona može da se smatra izlečenom. Nadam se da ste zadovoljni odgovor. Ajmo sada da čujemo vas. Vi kažete, doktore, vi ste sa iste strane crte. Nisam ja sa one druge, nemojte pogrešiti. Ne, ne, bolje je da budete. Ali ja ću da vas pitam. Zanimljivija je konverzacija. Ajmo, tu su i gledalci, pa će i oni verovatno da uzmu učešće u toj priči. Da, preplavljeni smo takvim napisima. Da je to na nivou zavere svetske. Zlatna milijarda, još manje 500 miliona ljudi treba da ostane na ovoj planeti. Pa u tu svrhu su GMO, hrana, posipanje onim Sve, sve vodi ka tome da se redukuje to stanovništvo, da tu sad stoje ove porodice, one porodice, mračni iluminati i najveći ne znam šta sve. I sad ja zaravno, da sad mi svi to što pratimo, smo uplašeni, zaravno imamo neku decu tamo. I sad odmah pitanje, ako je 9 do 13, odnosno 12 do 14 godina kada je Evropa u pitanju, do kad to može da se vakcinišu žene? U načelu kaže se pre započinjanja seksualnih odnosa. Međutim, i kasnije može da koristi, jer štiti od tipova virusa kojima žena do tada nije bila zaražena. Ali maksimalni efekat je ako se vakcinacija obavi pre, znači kada je efekat najveći, ona nije zaražena još i onda normalno, iz tih razloga moram, je odabran moram, taj uzrast. Ne mogu da ne pitam, nešto ste rekli što sad meni, ne znam da li će se gledati složiti da je pitanje umesno. Pominjali ste neke delove tela koje imaju samo žene, ali ste pominjali neke delove tela koje imaju i muškarci. Pa vas pitam da li jednako to mogu da koriste i muškarci koji na neki način se ponašaju kao suprotan pol. Vidite, Što se tih lokalizacija, vrsta raka koje sam pomenuo, tiče, znači vakcina štiti žene i one od tih oblika raka obolevaju otprilike dvostruko više nego muškarci, ali i muškarci dobijaju te bolesti. Tako da mogu li muškarci da koriste ovu vakcinu? Vidite, idealno je da se vakcinišu svi. Zato što muškarci su prenosioci. E sad, u nekim zemljama koje sebi to mogu da dozvole, vakcinišu se sva deca. Recimo u Americi, u Australiji je ta vakcinacija
obavezna za oba pola. A prednost je što ako vi vakcinišete i dečake, s jedne strane, oni, zavisno od seksualne orijentacije, ali neće dobiti, recimo, rak čmara. A neće dobiti, odnosno mnogo je manja verovatnoća da dobiju rak pomenutih delova glave i vrata. Tako da su to prednosti, a s druge strane neće prenositi svojim partnerkama. Vidite, evo, obično ljudi kažu, to je vrlo čest komentar u ovoj sredini, moje dete će biti monogamno, ja verujem u svoju ćerku, šta ona ima da se vakciniše? Pa ne zavisi od nje. Ona može da bude vrlo verna, predana, požrtvovana, ali da njen partner šara. Partneri... Pa eto, vidite. Nema šara. To je važna poruka. Tako da nije to mnogo onako bistro i dalekovido. Evo, ne treba to mom detetu. Ja mislim, slična priča, da. Dobro, idemo da pogledamo brzo ovaj vremensku prognozu, to je ono što su obavezne discipline u ovoj emisiji, to i Automoto Savez, ali idemo jedno po jedno, pa onda Lastu uključujemo, vraćamo se brzo, vreme leti brzinom munje, brzinom svetlosti, vreme. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno sa kišom, u planinskim predelima iznad 1000 metara sa susnežicom i snegom. Više padavina očekuje se tokom jutra i pre podneva, dok se danas očekuje slabljenje, a tokom večera i postepeni prestanak padavina. Vetar će biti slab do umeren, promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 5 do 9, maksimalna dnevno od 8 do 12 stepeni. U Beogradu danas oblačno sa slabom kišom, uveče postepen prestanak padavina, vetar će biti slab istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 11 stepeni. U našoj zemlji sutra promenljivo oblačno i malo toplije, ponegde sa slabom kišom, dok će na jugu tokom većeg dana biti suvo. Krajem dana u južnim, uveče i tokom noći u centralnim, istočnim i zapadnim predelima Srbije očekuje se jačino oblačenje sa kišom, u planinskim predelima sa snegom, dok će na severu biti suvo. Duvaće slab do umeren istočni i severoistočni vetar, krajem dana u istočnim i planinskim predelima Srbije u pojačanju. Minimalna temperatura od 3 na jugu do 9 na severu, a maksimalna dnevno od 10 do 14 stepeni. U nedelju i ponedeljak pretežno oblačno sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Očekuju se i veće količine padavina u većini predela od 10 do 30 mm po metru kvadratnom, lokalno i više. Na krajnjem severu biće uglavnom suvo, a tokom ponedeljka i pretežno sunčano. Maksimalna temperatura od 5 na jugu do 15 na krajnjem severu. Duvaće umeren do jak severoistočni vetar. U utorak i sredu sa severa novo oblačenje sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom, a uslova za susnežicu i sneg biće i u nižim predelima. Lasta, izvolite, slušamo. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledalcima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za petak, radni dan, kraj ove radne nedelje, i ukupno je angažovano 532 vozila kojima se obavlja 5348 redovnih polazaka u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni. I prema informacijama koje dobijamo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i poslovnih jedinica Laste, do sada su polasi obavljeni bez zastoja i bez većih kašnjenja i nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana, da će ovaj planirani red vožnje biti ispoštovan, a prema informacijama koje dobijemo, pored ovih nepovoljnih vremenskih uslova, naravno kiša i ostalo, svi putni pravci su prohodni na kojima Lasta vrši prevoz u delu prigradskog, međugradskog saobraćaja. Tako da se nadamo da neće biti neki problema u tom smislu. U međunarodnom saobraćaju također se saobraćaj odvija u skladu sa redom vožnje, nema većih zadržavanja na graničnim prelazima, a put većih evropskih gradova, danas smo imali polazak za Parizu 10.45, zatim Kopenhagen u 8, Göteborg također u 8 i oni uobičajeni polasci za Crnogorsko primorje van sezone, zatim za Ljubljanu polasci u 8 i u 21, Split u 20 i 30 i tako dalje, a očekujemo dolaske autobusa iz Pariza u popodnevnim časovima oko 18 časova ili nešto ranije, naravno zavisno od gužve na graničnim prelazima, kojih rekoh da nema, i pretpostavljam da će autobus stići na vreme, zatim autobus iz Splita je stigao 8.30,
i tako dalje, a sve detaljne informacije o ostalim polascima, dolascima, cenama i sve druge informacije koje zanimaju vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, pored svih vlasnih telefona, autobuskih stanica, dispečerskih centara, poslovnica i svih ostalih, najjednostavnije i najbrže tokom svih 24 časa, a i putem, pritom i besplatno putem telefona 0800 334 334, mogu se dobiti sve informacije ili naravno uputiti na druge službe gde se mogu dobiti konačne informacije. Putnicima i voznom osoblju koji kreću na put želimo srećan put i udobnu vožnju. Vama lep i prijatan dan i još jedan srećan pozdrav iz informativnog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala puno na ovom izveštaju, da je lep dan, nije, da je prijatan još manje, ali da ću da vas opet upozorim, Boga mi hoću, dakle, sednemo u kola, šta radimo? Vežemo pojas, upalimo svetla, da bi vas bolje videli, a ne da biste vi bolje videli. Pogledamo levo desno da su svi vezali pozadi, oni su još opasniji ako se ne vežu, tako doktore? Jeste. Da i pijemo kafu, a ne alkohol. Ne? Pijemo kafu, ali Boga mi je nekom malom termosu koji sam dobio za rođen usput, i ovako stavite ga pored i to je to. Krenete koliko god je moguće rasterećenje bilo kakvih briga, da bi što manje bila popunjena ona crna hronika. A i mi se trudimo danas, načeli smo, zagrebali smo samo po toj temi, da bismo i mi malo smanjili, jel tako, tu crnu hroniku, da je konačno jednog dana možda i ukinemo. Šta vi kažete kada su te teorije zavere u pitanju, kao roditelj, kao majka troje dece, kao nekog ko je u tom udruženju roditelja, kako mišljenje tamo vlada? Koliko su podložni uticajima koji su, eto, pa budu podložni roditelji nekako uvek onako sa onim pitanjima, ali zašto je kod nas obavezno, a tamo negde u Evropi nije? Znači, nas hoće namerno da tu nešto, a tamo u Evropi nije. Pa onda mi njima objasnimo da je u Evropi jako veliki odziv na vakcinaciju, da prosto njima, da oni ljudi prosto znaju, onako i po redu idu. Onda raznih tu ima pitanja, ali mi uvek nekako podsjetimo roditelje da su zaboravili koliko je vakcina onako donela dobrobiti ovom čovečanstvu. Koje to zarazne bolesti mi više nemamo, koje su iskorenjene, sa kojima se ne srećeš uopšte. Tako da to uvek moraju da imaju na umu šta je to i koliko je tu dobrobiti, koliko je tu dobri stvari, da vi više ne morate da razmišljate da li će, da, ne znam, da li će dete dobije zauške, da li će da dobije... Tuberkulozu, recimo. Ako tuberkulozu, recimo, da. Da. Niko od nas, jasno, recimo, gledam se koja nisam videla kako izgleda variola vera ili neke da, strašne nemate, bolesti. Nemate. Da, ali o tome pričam. Znači, to je sve, to su sve bolesti koje je vakcina iskorenila. I ajte da pričamo stvarno onako nekako, mi ukrodimo, ozbiljno, daj da mislimo. Ovo je ovde, ne smijem da ga kvrcnem, ne daju mi, ali polako, koči, hoće da nam protrči vreme, doktore. Ajmo, molim vas sada, gledamo se globalno, to ne znam da li znate, od Australije do Kanade, ceo region ovaj, i u Crnoj Gori, i u Bosni, i u Republici Srpskoj Posavini, tako da i tako da. Znači, mnogi gledaju ovo, doktore, zarad svih tih koji gledaju, roditelja, pre svega. Dajte, recite nam jednostavno vašu istinu, vaših kolega, o toj vakcini i šta je tu najvažnije kada pričamo o njoj? Pa, istina je vrlo jednostavna. Zbog svih teorija zavere. Kada bih imao ćerku od 11-12 godina, najbolje što bih mogao za nju da učinim je da je odvedem na vakcinaciju. E sad, vi ste pomenuli te teorije zavere. Jesam, Boga mi. Ja moram da pokušam da nađem neko opravdanje za naše ljude što tako misle, jer vidite, te teorije se javljaju ili u nesrećnim zemljama kao što je naša, gde 25 godina varaju ljude i onda se stvara revolt i nepoverenje prema autoritetima, pa i prema lekarima, ili u zemljama gde postoji surovi kapitalizam kao u Americi. Međutim, to je toliko suludo i ti argumenti su toliko plitkoumni, ako mogu da kažem, jer vidite, jedan od najvažnijih je, evo, Bill Gates je rekao da on vakcinama hoće da istrebi nekoliko milijardi ljudi. E pa vidite, to je jedan od najinteligentnijih ljudi na planeti. On je sam nije nasledio bogatstvo. Znači, nesumnjivo vrlo inteligentan. E kad bi imao tako podlu nameru, da on vama unapred saopšti, sad ću ja da vas satrem.
Normalno da bi lukavo ćutao i sprovodio svoj plan, ali plan je toliko nezamisliv zato što on ne tim vakcinama, znači, ne uništava navodno decu po Aziji i Africi, nego najviše vakcina, obaveznih vakcina, daje se u Americi, 16. Znači, on uništava sopstveni porod, decu u svojoj zemlji, ko bi to dozvolio? Znate, to je toliko nezamislivo, toliko neinteligentno, pa čekajte, da krene tak, a tako mudar čovek mogao bi da smisli mnogo lukaviji plan da ciljano istrebljuje tamo gde misli da je, što kažu Hrvati, prenapučenost, gde je, postoji višak stanovništva. Slovenci i Makedonci su uveli tu vakcinu kao obavezno, to znate? Pa jesu, da, Makedonci još pre nekoliko godina, Slovenci, da, pripremaju se i Hrvati, mada tamo isto postoje neki otpor. Gde ćemo mi i kad ćemo mi? Šta je to, vidite, gospodin Lončar nedavno imao jedan susret sa novinarama, bilo je priča o vakcini? Pa vidite, mi imamo problem što i za postojeće vakcine koje su obavezne, evo vladaju nestašice, počinje o tome sve više da se govori, mi imamo 11 obaveznih vakcina. Bilo je 10 od 1. januara po novom zakonu, od 1. januara, od kad je izglasan novi zakon, tu je uključena 11. vakcina protiv pneumokoka. Ona će se primenjivati verovatno od 1. januara iduće godine. E sad, naš je cilj da u doglednoj budućnosti uključimo i ovu vakcinu protiv HPV virusa. Jeste, protiv humanog papiloma virusa, zato što je vrlo korisna. Rekao sam da je skupa, ali ako bi se išlo na tender, ako bi bila obavezna, onda proizvođač prepolovi cenu. Znači, ne bi bilo sada, kako ste, 13.000, nego ukupno 13.000. Bilo bi, zavisi kako se pogodimo, kako se naša država pogodi sa proizvođačem, ali mogla bi čak i da se prepolovi. Zato što onda proizvođač ima sigurno tržište, znači 70.000 puta 2 doza godišnje, potpiše se ugovor na 3 godine, onda normalno sve to bude mnogo jeftinije. Automoto Savez Srbije, brzo pa u studio, pa ćemo, da što kažu, finiširamo, da poentiramo, doktore, u ovoj priči. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. I dalje nestabilne vremenske prilike, kiša, povremeni pljuskovi, mokri kolovozi koji će vozačima i danas stvarati dodatne probleme u vožnji. Ukoliko morate na put, koristite dnevne uslove vožnje i koristite isključivo glavne putne pravce. Obilne padavine mogu biti uzrok iznenadnih kvarova na vozilu, kao i povećanog broja saobraćajnih nezgoda. Zato po jakom pljusku zaustavite vozilo na prvom parkingu ili bezbednom mestu pored puta. Sva oštećenja na kolovozu u vidu rupa ili kolotraga predstavljaju potencijalnu opasnost jer su ispunjena vodom i slabo su vidljiva. Ovakve vremenske prilike uzrok su čestih prekida u saobraćaju kao i odronjavanja zemlje i kamena. Iako se ulažu ogromni napori da se odroni otklone sa puta, oni i dalje otežavaju saobraćaj dolinom Ibre i Drine, kroz klisure Ovčarsko-Kablarsku, Grdeličku, Sićevačku, kroz planinske predele i useke. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, juče su završeni radovi na popravci privremene devijacije u zoni mosta preko Dervente u mestu Zlodul, tako da je saobraćaj Užice, Kostojević i Rogačica, Okletac otvoren za saobraćaj. Zbog veće količine odrona, zemlje i kamena zatvoren je državni put drugoga reda broj 180 Čačak Zeoke Guča, a alternativni put vodi od Čačka preko Graba i Rogače do Guče. Zbog ispumpavanja vode saobraćaj obustavljen za sve kategorije vozila na putu od Lučana koji vodi ka Kratovskoj steni. Također neprohodan je i put Guča-Kaona. Podsećamo da je zbog izlivanja Zapadne Morave u mestu Ugljarevo obustavljen saobraćaj za sve kategorije vozila na državnom putu Vitanovac-Ugljarevo. A prema informacijama Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima trenutno za putnička vozila nema zadržavanja. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima su evidentirane 82 saobraćajne nezgode, u kojima je 30 osoba povređeno, a nažalost jedna osoba je smrtno stradala.
Vožnju prilagodite uslovima puta, smanjite brzinu i poštujte saobraćajne propise. A ako vam se dogode nepredviđene situacije kvar na vozilu, Automoto Savez Srbije danonoćno dežura za sve vozače. Operativni centar možete dobiti pozivanjem broja 1987, a na našem sajtu amss.org.rs nalazi se i mapa gde možete proveriti prohodnost svih puteva u Republici. A mi naravno svim vozačima želimo srećan put. Dr. Zoran Radovanović, epidemiolog i koordinatorka Udruženja Roditelj Gordana Plemić, zajedno sa nama, družimo se već, Boga mi, podosta, još samo par minuta je ostalo za kraj ovog seta, ovog druženja. Odmah ste pozvani za nastavak priče u neko dogledno vreme. Tema je izuzetno važna. Cilj nam je da dobro informišemo naše gledalce, pogotovo gledateljke. Doktore, da damo dami prednost. Sada vi ovako imate minuta za završnje. Ja bih samo htela da kažem da mi u nastavku ove kampanje koje smo Budi odgovorna sada trenutno krećem tribine po školama, gde sa Institutom Batut i sa ginekolozima ćemo, u stvari počeli smo na Paliluli, gde se drže predavanja za roditelje. I eto, ja bih zamolila roditelje da kada dođu onako jedna po jedna škola na red, da se odazovu i da dođu na te tribine, jer tamo mogu postaviti sva ona pitanja koja su im nejasna kada je ova vakcina i kada je ova priča u pitanju. Eto, ja bih zamolila da se odazovu. Mi ćemo biti tu. Dovoljno se odazovu, pa onda tamo na licu mesta. Pa onda tamo na licu mesta stručnjacima će postaviti sve ono što ih zanima. Pitanje koje sam pitao dok išao ovaj Automoto Savez, da li ste vi u penziji? Jesam, vidi se valjda po ovoj ne vidi se to, ja se odmah ponavljam isto, dakle ne vidi se zato što toliko mudro, vispreno, nadahnuto pričate da vam nikad ne bih rekao da ste u penziji. I zašto sada, ajde sad to tema posebna, doktore, kad je vakcina pitao, ajde da zaokružimo. Da zaokružimo. Mislim da je najvažnije reći da je vakcinacija najvažnija, najkorisnija, najbolja mera koju je medicina pružila čovečanstvu. Ne postoji ni jedna druga korisnija mera. Neki kažu, pozivaju se na svetsku zdravstvenu, evo, zdrava pijaća, higijenski ispravna pijaća voda. Međutim, to ne propisuju lekari na recept. To je sanitarno-inženjerska mera, ali što se tiče medicine, na prvom mestu je vakcinacija, onda antibiotici i tako dalje. E sad, problem je u tome što je vakcinacija donela toliko dobra čovečanstvu da ljudi ne vide više bolest. Vi nikad niste videli, ne vi, lekari, radno aktivni lekari nikad nisu videli difteriju, nisu videli dečiju paralizu, nisu videli tetanus novorođenčadi. E sad, jedino što vi čujete je iz komšiluka plače dete, zašto plače? Pa vakcinisano. I onda kaže, pa čemu ta vakcinacija kad bolesti nema? Ali to je dosta onako površno razmišljanje, jer ako ne bi bilo vakcinacije, sve to bi se kao talas vratilo. Još jedno molim režiju za kraj, hvala vama oboma, ali još jedno molim broj 9, neka to bude kraj ove priče, ozbiljno pogledajte sad ovaj spot, još jedno. I to je to za danas, prijatno, vidimo se već u ponedjeljak. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna.